Zdravo dragi moji, dobro mi došli na kanal Bilja Sibir. Evo mene s jednom neobičnom temom. U pitanju je tema o životu u zajednici i moje taktike koje ja koristim kako bi se što bolje osjećala u jednom malom prostoru gde ima puno ljudi. Jer ja sam neko ko živi i radi u zajednici. Ja imam posao od kuće i ja sam non stop u dodiru sa svojim ukućanima. Ja znači živim sa suprugom i sa decom, imamo svoj stan, ali stan iznad nas je dever sa svojom porodicom, a u dubini u dvorišta nalazi se suprugova baka i tetka, one imaju jedan stan i drugi stan gde su suprugovi roditelji, bio je i otac, sada više nije pokojni, a ostala je njegova majka, tako da nas, što bi rekao moj dever, ima kao jedan odbojkaški tim sa rezervnim igračima. Tako da stvarno treba biti mudar, tolerantan i znati i umeti sa velikim brojem ljudi različite godina, znači jaz je stvarno veliki u godinama, to su različite generacije, rasle, vaspitavale se i svi drugačije mislimo, pogotovo kad uzmete da svaka osoba jedinka je za sebe i imamo različite ukuse i svako ima pravo na svoj život i na svoj ukus i ne treba niko nikom da se meša. Sad to bi bilo lepo kad bi se svi tako ponašali, međutim nisu svi isti, ja znam da mnogi imaju problema sa životom u zajednici, ja nisam jedna od tih, ali zato što stvarno živim sa dosta normalnim ljudima i moram da se pohvalim da imam svekravu kraljicu, za razliku od većine vas gde je svekrva pogrdno ime, kod mene stvarno majka moga supruga je zaista divna žena i ne meša se ni u naš brak, ni u odgajanje dece, što je stvarno velika, velika pomoć kada živite tako u zajednici. Ono kada kažete zaista možete ostaviti dete na sekund da se pripazi, ne znam, možete ponekad računati na ručak, to je stvarno tačno, ali zaista se može i bez toga. Ako vas te stvari samo drže da živite u zajednici, mislim da onda živite iz pogrešnih razloga i da što pre treba da nađete neki svoj kutak, da vam bili podstanari i gledajte na to kao da ne da plaćate kiriju, nego plaćate svoju slobodu. Ako loše živite, ako dobro živite, evo kao ja, onda prosto pronađite neki način da imate neki svoj mir, unutrašnji mir, da se vi snađete. Ja nisam bila baš nalažljiva u početku, nisam znala baš ni da držim jezik za zubima, bilo mi je što na umu, to na drumu, znaju to svi i moji ukućani, ali ja sam neko ko je odrastao sa roditeljima i sa sestrom i iz tako neke porodice otišla sam u zajednicu svojom voljom. Zašto? Zato što jesmo imali mi kao svoja vrata, svoj ključ, mislila sam da će to super funkcionisati, međutim ipak to nije. Kad imate zajedničko dvorište, naravno da ne možete izaći napolje i popiti sami sa sobom kafu, to je prosto nemoguće u dvorištu gde ima još njih 10, kada imate decu koja su istog uzrasta koji vaša, normalno je očekivati da ta deca koji moja podivljaju već u 10, baš kada treba da se spava ili ne znam, da moja smetaju deveru i jetrvi, da meni smetaju njihova, to je skroz normalno. Isto bi tako bilo i da sam u stanu i da su iznad mene komšije sa decom ili ja da sam iznad komšija nekih. Ono čemu ja pribegavam, to su taktika pod broj 1 je izolacija. Kao što sad živimo u izolaciji, ja već živim neko duže vreme u izolaciji i prosto se izolujem od svih ukućana iz dvorišta. Čak i kada sam na polju, ja radim svoj posao i dam prosto jasno do znanja da nisam za razgovor, za priču, da hoću da radim nešto svoje i stvarno me baš briga šta ko misli o tome. Ovaj posao kojim se ja bavim jako mi je pomogao da prosto mnogo bolje i kvalitetnije živim, zato što sam okupirana sa njim, ja puno toga prvo radim na sebi, dosta toga učim, onda učim druge, imam svoj tim, neki su potpuno novi, neki su iskusni, različite vrste obuka radim, puno klijenata imam, puno vas kojima se svakodnevno čujem, pravim programe, kako ste, pomažem oko nabavke suplemenata, preparata i tako dalje. Ja zaista, ako hoću, ja mogu da radim ovaj posao i 12 i 15 sati dnevno, gde su obaveze kao što sam majka oko dece, gde je suprug, moja porodica i tako dalje. I ja zaista imam čime da se bavim i šta da radim. Ako nemate
ovo što ja sada imam, ja vam toplo preporučujem da nađete sebi dodatni posao. Možete i ovaj moj koji ja radim, uputit ću vas vrlo lako kako se on radi, nije lak posao, kažem lako ću vas ja uputiti, ali posao nije lak. I baš zato zahteva dosta truda, rada na sebi. Ja sam puno radila na sebi, isputala dosta svoj ego, naučila, ne da držim sad jezik za zubima, nego prosto da pre nego što nešto kažem da ipak razmislim da li je to u redu i da postavim se malo nekako u kožu te neke druge osobe koja je preko puta mene, da bude malo tolerantnija, što nisam bila u početku, priznajem. I to znaju mnogi. Takva sam uopšte bila kao osoba, to nema veze sada sa ukućanima i gde ja živim, prosto takva sam bila i zaista tu treba poraditi na sebi i svi vi koji ste preki i onako reagujete na prvu i na brzinu, morate poraditi na sebi, bit će vama mnogo lakše da živite, meni je sad mnogo lakše i ja zaista, znači da imate neki dodatni posao i da to objavite svim ukućanima, ja mislim da bi to bilo jako važno za sve vas. Ali da gledate da taj neki dodatni posao bude nešto što bi recimo bio neki usput vaš hobi, nešto u čemu vi uživate, u čemu se vi nalazite, šta god to bilo. Znači, nema veze da li sad mene gleda muškarac ili žena, ali ja vas pozivam da dobro onako prosto razmislite sami sa sobom i napišete onako na listu papira šta vi to volite da radite, šta ne volite, u čemu ste dobri, u čemu niste, gde biste sad mogli da radite. Sada je pravo vreme za dodatni posao, zato što zaista je sada nam stvarno jasno ova svetska kriza da ne postoji više siguran posao i da svaka familija treba da ima barem jedan neki dodatni posao, da kad negde nešto stane, da negde kaplje sa strane, jel tako? I baveći se tim nekim dodatnim poslom, vi ste okupirani nečim sasvim drugim, niste sa ovim ostalim ukućanima, nema nekih varnica, nekih priča, nešto što bi možda iz dosade moglo da proistekne neki konflikt, do njega neće doći, jer ćete se vi baviti nekim svojim poslom. Pritom, ukoliko je to posao koji se vama sviđa i vi ga volite, vi ćete u tome uživati i bit će vam dan ispunjen. Ja ponekad izgledam i kao namćor i neko to nazove kao taktiku namćorisanje. Čitala sam o tome isto, taktika namćorisanje. Možda i ja pribegavam nekada toj taktici, budem nekada možda nadrndana snajka, strina, tetka ili tako dalje, ali ja jako volim ono što radim i veliki sam radoholik i zaista taj neki svoj posao vidim kao prosto beg u sigurnost i radije bih stvarno radila nešto što ima veze sa ovim čime se ja bavim, pošto ima tu puno sfera i puno grana, nego da sad da sedim napolje i da razglabam po 50. put sa svojim komšijama najbližim o tome, ne znam, hoćemo počistiti dvorište, hoće se kositi trava, hoće se ne znam šta spremati i tako dalje, te neke univerzalne teme koje smo prepričali jedno 58.000 puta. Ja u ovom svom poslu, što ja kažem, nama nikada kraja, mogu da radim šta god hoću, mogu da se usmerim na zdravlje, na lepotu, na sport, mogu da učim o komunikaciji sa ljudima, mogu da učim o društvenim mrežama, mogu da učim o snimanju videa, mogu da svašta, mogu druge da učim i naravno tu je ta komunikacija sa klijentima, da vidim kako su, šta su, gde su oni u njihovim programima, koliko sam im pomogla i ja zaista legnem umorna, stvarno umorna, naradim se, vrlo zadovoljna i uvek imam rezultate i zaista imam ekstra platu. I uopšte mi ne smeta što radim posao u kući i to ga radim iz zajednice. Znači, objašnjavam, znači, recimo 6-7 godina unazad, u to vreme sam radila u banci, i bila vrlo nezadovoljna tim svojim nekim statusom u kući, htjela sam da što pre odemo odatle, da razmišljala čak da uzmemo kredit, kako da neki stan nađemo i šta ja znam, da li da pravimo kuću. Sada nema šanse da bi otišla, znači otiću kada budem imala neki svoj novac da pravim kuću, a imaću ga, radit ću ovaj posao, ga jako volim i nebo mi je granica i radim ga van Srbije i to vi svi znate, dragi moji klijenti. Jako ga volim, uspešno ga radim i zahvaljujući svom poslu ću sigurno jednog dana napraviti kuću, ne jednu nego više, zato što puno radim, vredno radim, pošteno radim i tako nešto postoji.
Ali mora puno da se radi. Radim 8, 10, 12, 15 sati dnevno kako kad mi se da, niko me ne tera, sama sam sebi šef, veliki sam radnik i to ne krijem. I jako dobro plivam u toj svojoj zajednici zato što sam stvarno okupirana poslom. Kada ne radim, ja sam okupirana svojom decom, isključivo svojom decom, gledam šta njih dve rade, kako njima da ugodim, pomognem, da ih uzdignem, da im dam krila. Kada one nisu tu, ja sam, ili kada one spavaju, onda se apsolutno posvetim suprugu. Red je da budem nečija žena, je li tako? Šalim se, stvarno da nije njega, ja ovaj posao ne bi mogla ovako dobro da radim, jer mi on zaista desna ruka, nikad to nisam ni rekla. I javno mu se zahvaljujem. I obožavam ga i on jeste razlog zašto sam pristala da živim tako kako živim, jer ako se ne udate iz ljubavi, a živite još u zajednici, onda ne znam, to je pakao, onda ne morate da umrete, vi ste u paklu. Šalim se, ja stvarno živim u jednoj dobroj zajednici gde su ljudi normalni, gde mi svi normalno funkcionišemo, ali za razliku od puno ljudi mi zaista imamo svako svoj prostor. Jako lepo veliko dvorište i lepo uređen u stvari prostor gde svi mi živimo lepo, ali realno kada izađete napolje, što ja kažem, ne možete onda se razgaćite baš kako bi hteli u svom domu i to je nešto što mene i dan danas tera da ja prosto radim i imam motiv da imam svoju kuću, svoj krov nad glavom, a decu već sada vaspitavam da prosto one treba da budu nezavisne i od mene i od supruga, da imaju neki svoj kutak kad porastu, da se osamostale što pre, da će im biti mnogo lepše kada imaju nešto svoje i to je bar neko moje mišljenje. Jako mi je žao što je to na Balkanu i dan danas takav stav da mladi bračni parovi ostaju sa porodicama, žive i dalje i da se tu u većini sluša onako najstariji član. Ja sam za to da se svi uvaže, ali ne mora da se sluša jer ono što se živelo u 20. veku apsolutno ne važi za 21. vek. I jako mi je žao tih mladih ljudi koji moraju da se povinuju takvom režimu. Ja sam tu možda da vas ovim video malo probudim i trgnem, da vam kažem da pogledate život malo iz jednog drugog ugla, da ako ste možda u onom tipu zajednice gde ljudi žive možda u 2 sobe i delite i kupatilu i kuhinju, tu je jako teško živeti i tu stvarno što pre treba da se nekako osamostalite i zaista, iako vam deluje skupo plaćanje kirije, gledajte vi na to da vi plaćate svoju slobodu i da nećete živeti 100 godina. Počnite da tražite neki dodatni posao, jer ako koji sada radite i mislite da za nekih 4-5 godina nećete moći da zaradite, da imate neku kuću, automobil, nešto konkretno, neki stan, neki lokal, onda ste sigurno na lošem putu, treba nešto da promenite. I reći ćete, to je sada teško, ne znam, u Srbiji ili na Balkanu ili gde god. Ja ću vam reći da je to moguće, evo moguće je s ovim poslom kojim ja se bavim, ali treba da se radi. Sad, mnogo vas tu, nemojte da se vređate, je lenjo i ne bi radilo ovoliko sati koliko ja dnevno radim i ne bi davalo toliko snage i energije koliko ja dajem, ali recimo to je neki moj duševni mir gde ja znam da sigurno za 3 godine, možda i manje, ću da imam barem jednu kuću. Ja lično svojim rukama sagradila sa mojom glavom. Neka ovaj video bude kao zapis, pa možemo bilja pre i posle 3 godine da ga snimamo. I svi vi koji ste tako ambiciozni kao ja vas pozivam da mi se pridružite, ako pogotovo živite u zajednici i želite što pre da se osamostalite, onda dođite sa mnom da vam kažem kako dalje da radite, ali stvarno izolacija, okretanje u sebe i da radite ono što volite, ne mislim povlačenje u sebe da ćutite i trpite, to ne, znači ako ste me tako razumeli, loše ste me razumeli, mislim da bukvalno okrenete se i radite nešto što vama prija. Je li to joga? Ok, radi jogu. Je voliš da meditiraš? Meditiraj. Ali izdvoj se od ljudi, imaj neko svoje vreme. Drugo, okreni se svom partneru. Ja u početku to nisam radila i jako sam pogrešila, misleći da je on kao da je nešto protiv mene ili nije, ali verujte, partner, bez obzira da li je muškarac ili žena, taj koji je domaćin tu u kući, a čiji su roditelji u pitanju, je u vrlo nezgodnoj poziciji, treba da ga razumete, jer on je bukvalno kao stub, neka spona između svoje familije i vas.
i on treba da uvaži jedne i druge i ne zna možda i kako da se postavi. Tu stvarno treba imati dosta razumevanja i biti malo i psiholog. Ja to u početku prvo jesam bila mlada, ali sam bila dosta sebična i egoistična, više nego što sam bila mlada, nisam prosto htela to nekako da razumem. Sada mnogo bolje razumem i recimo imam mnogo kvalitetniji brak nego što sam ga imala u početku. Jesam se udala zaista iz ljubavi i ne volim da čujem kada se neko ne uda iz ljubavi. Jer ja zaista verujem u ljubav i meni je jako lepo s mojim suprugom. Naš četvoro jako lepo funkcionišemo, znači nas dvoje i naše dve ćerke i zaista mislim da imam lep brak. I znam da će biti još lepši kada mi budemo sami, ali zaista ne dozvoljavam da život u zajednici kvari i ruši moj brak. I svi vi koji ima život u zajednici ruši brak, ne dajte se, napravite neki kompromis, setite se zašto ste se uzeli, zašto se volite i okrenite se i ka jedno drugom i oboje pokušajte da nađete nešto što vas zanima. I stvarno, ljudi, nađite dodatni posao, okupirat će vas, a osjećat ćete se bolji, osjećat ćete se vrednim na kraju dana, nešto ćete dobro uraditi, doprinećete vašoj porodici i na kraju možete da uštekate neki lep novac za nešto, šta god to bilo, pa taman i da bude kirija za narednih 5 godina, ali vi da odete odatle, ako će to biti neki manji posao, ali nikad se ne zna šta može iz dodatnog posla da proiziđe. To je neka moja taktika koja stalno pribegavam. Ujedanje za jezik takođe je vrlo dobra taktika za život u zajednici. Ja ne mislim sada da trpite u sebi i da ne kažete ono što mislite. Naprotiv, ja sam neko ko baš nema dlake na jeziku i volim da kažem ono što mislim. Ali zaista iz poštovanja prvo prema starijima, i prosto poštovanje prema ljudima, pokušavam sad da svaki put da se stavim u to neku drugu tuđu kožu, da vidim kako je toj osobi, zašto je ona tako nešto reagovala, zašto mi je to nešto uputila ili rekla, i pokušam ljude da razumem. Što i bolje ja razumem, ja bolje i njima prosto i odgovorim i ja drugačije komuniciram i zračim i ti ljudi mene drugačije razumeju. To je stvarno jedna posebna vrsta onda energije koja se stvara između nas i nešto što bi možda drugačije odreagovala pre jedno 9 godina, sada sigurno tako ne bi, zato što stvarno sad da stanem pa razmislim i to ja mislim kad kažem ujedanje za jezik, to je to, stanem pa razmislim što ću da kažem i mogu vam reći da zaista može lepo da se živi u zajednici ako se malo onako osamostalite, okrenete se nekako ka sebi, bez obzira koji to bio deo dana. Ja stvarno mi je žao svih vas koji ste baš zgusnuti u sobi, ali isto tako ima vas koji živite možda u 2 sobe, a imate cijelu kuću onako praznu koja zjapi doterana i čekate da ugostite vaše goste za neku slavu. Meni takvi ljudi apsolutno nisu jasni. Ne znam šta čekate, ćete živeti 100 godina, za koga ste sredili to ako ne za vas i slobodno se razbaškarite po tim vašim kvadratima viška koje imate. Ne znam čemu ta čekanja i da se suzbijate ili u neku staru kuću, a nova tako eto stoji. Ne znam što, puno kuća sam tako vidjela i dan danas ne razumijem ljude koji tako žive. Ali moje rešenje je zaista postalo novi posao. Ja stvarno, posao od kuće koji radim non stop, ja sam potpuno ispunjena, ja znači ležem zadovoljna, srećna i ustajem srećna s razlogom. I to se može, nas ima u kući, znači verujete, moja porodica je 4-člana, dever ima 4-članu porodicu, znači imamo još 3 bake u dvorištu. Ja sam potpuno srećna i ispunjena i svaki dan ja ga jedva čekam zato što znam šta ću da radim, kako ću da ga provedem i tako dalje. Deca i muž, oni su mi nekako ko šlag na torti, oni su tu oko mene, ali znači mene ovaj posao toliko ispunjava i uopšte mi život ne pada teško zato što radim ono što volim. Znači nađite i radite nešto što volite. Možda vam to sad deluje teško, nemoguće, jer radite neki posao 8 sati za 400-500 evra i to vam nikako nije dovoljno za vaš život, ja to znam da nije dovoljno, ali počnite da radite nešto što se vama sviđa, makar to bio hobi, posvetite vreme tome i gledajte kako da od tog hobija možda napravite neki posao ili biznis. Ništa nije lako, nijedan
znači početak nije lak, nije ni meni nije bilo lako prošle godine kad sam krenula ovo da radim. I puno zaista radim, ali zarađujem mnogo više od većine ljudi u Srbiji. I niko mi tu specijalno nije pomogao, ja najviše, znači ja sam najviše radila, samu sebe sam prosto terala, imam neki svoj motiv, svoj cilj i hoću da vam kažem da život u zajednici ne mora biti toliko loš koliko svi sada to pričaju. Ja zaista jedva čekam da napravim neku svoju kuću, ali se isto tako svakog dana dobro osjećam i u takvoj zajednici. Deluje možda nemoguće, ali eto, kontaktirajte me, počnite da radite možda ovo slično kao ja ili isto kao ja, i ako hoćete da vam ja budem mentor, da vas ja vodim, da imate ovakav osjećaj zadovoljstva kao ja, miran san i da ustajete puni onako volje, snage, energije, elana za novi dan. Ja ću vas vrlo rado voditi kroz, evo ovako pokazujući nekim svojim primerom, da vidite da to tako zaista može, da se zaista onako okrenete samo svojoj porodici, najužoj i samo svojim članovima da brinete o svom poslu. Vidjet ćete da je moguće jako dobro i lepo živeti u zajednici, ali primenite sve ove taktike koje sam ja rekla i ajde probajte to bar, šta je znam, probajte mesec dana pa mi javite kako vam ide. Eto, pošaljite ovaj video svim osobama koje žive u zajednici, nema veze kakva god ona bila. Volela bih da ih vidi što više ljudi i volela bih da mi date vaše komentare, da li sam ja bila u pravu ili nisam. I šta mislite koliko posao koji volite može da vam promeni život iz korena. Meni je promenio život iz korena, ja se nadam da će da promeni vama. Nađite nešto što volite. Ja volim da pomažem drugima, ja volim puno da pričam, to ste primetili po videima, ja volim da, kako da vam kažem, ne volim da budem šef, ali volim da se za neke stvari pitam. I ovo je idealan posao koji ja radim. I volim sve što je prirodno, volim jako fair borbu, fair kompromis, fair play, fair nagrade, sve što je fair, to isto tako imam ovde. I ja sam stvarno dobila sve što hoću i radim ono što hoću i zato reših evo i ovaj jedan video sa čudnom temom da vas snimim, mislim da će nekom sigurno biti od koristi. Dajte mi jedan like ako vam je bilo od koristi i pišite mi za neke druge teme koje želite da čujete i možda vam dam savet, eto, znam eto i kako da preživite u zajednici, mnogi kažu teško je, ali ja kažem može se, eto. Ćao i vidimo se s nekom drugom temom, verovatno ozbiljnijom od ove. Pozdrav, ćao!